Vlada Srbije ponovo obmanjuje javnost. Pre neki dan izašao je izveštaj o finansijskom poslovanju Air Srbije i u njemu je, iza njega je stala Vlada Srbije kao većinski vlasnik Air Srbije, a taj izveštaj netačno prikazuje da je Air Srbije u 2017. godini poslovala sa dobitkom od 16 miliona evra. Ono što je istina jeste da je tokom 2017. godine Air Srbija poslovala sa minimumom od 5 miliona evra gubitka. Umesto da javnosti tačno kaže da Air Srbija iz godine u godinu proizvodi gubitke, Vlada Republike Srbije trudi se da taj svoj projekat prikaže javnosti Srbije kao neki veliki uspeh. Činjenica je, i iz tog izveštaja se može videti, da je tokom 2017. godine u Air Srbiju upumpano 21 milion evra subvencija. Kada od tih 21 miliona evra oduzmete prikazanih 16 miliona evra dobiti, dobijete minimum 5 miliona evra gubitka. Jer subvencije nisu prihod. Subvencije u teoriji treba da podstaknu rast. Kada uđu u neku kompaniju, one treba da se vode kao ulaz, a ne kao prihod. Prihod u Air Srbiji treba da dođe od prodatih karata i od ostalih delatnosti koje su vezane direktno za poslovanje kompanije, a ne od subvencija. Umesto da subvencije koristi da bi podstakla neki privredni rast, Vlada Srbije i subvencije iznova koristi da bi pokrila gubitke i da bi lažno predstavila da neka kompanija ima navodno neki kao bajagi rast. Osim što je dobila 21 milion evra subvencija, Air Srbija je tokom 2017. godine dobila izuzetno povoljan kredit od 14 miliona evra od Fonda za razvoj. Kao što mu ime i kaže, taj fond postoji da bi podsticao razvoj. Nejasno je za koje je tačno svrhe Air Srbija dobila ovih 14 miliona evra. Ono što znamo jeste da su nam od samog nastanka ove nove kompanije uz strateškog partnera Etihad obećavani novi Airbusovi avioni i za nas je 5 godina Airbusovih aviona i dalje nema. U međuvremenu, što se tiče usluge koju Air Srbija pruža, njen kvalitet iz dana u dan opada, a prihoda nema. Indikativno je da je od nastanka, od 2013. godine, u Air Srbiju Vlada Srbije upumpala 250 miliona evra, a da za to nismo dobili ni nove avione, ni poboljšanje kvaliteta usluga. Šta više, poređenja radi, svake godine od penzionera se protivustavno otme 180 miliona evra i onda to je sve na ime proklamovane štednje i fiskalne stabilizacije, ali s obzirom da se taj novac onda baca na projekte i poklanja inostranim kompanijama, koje inače proizvode gubitke, a onda se u javnosti to predstavlja lažno kao nekakav uspeh i dobitak, da bi vlada sačuvala nekakav obraz politički pred tom javnošću, možemo samo da konstatujemo da je takvo upravljanje javnim financijama izuzetno neodgovorno. Podsjetiću vas i da je sadašnji ministar financija Siniša Mali, dok je bio na čelu nadzornog odbora Air Srbije, izjavio da ta kompanija od 2017. godine više neće dobijati nikakvu državnu pomoć, jer će biti potpuno samostalno profitabilna. Ne samo da se iz ovog finansijskog izveštaja vidi da je Air Srbija dobila u 2017. 21 milion evra subvencija, nego mi poslanici znamo
da nam je u budžetu koji smo zimus usvajali za 2018. godinu takođe planirano još subvencija za Air Srbiju. Ne znamo tačan iznos i to je neodgovorno što uopšte kad smo raspravljali o budžetu nismo dobili apsolutno nikakve procene. I na osnovu svega ovoga možemo samo da kažemo da ova vlast, ova vlada Srbije na čelu sa Anom Brnabić, izuzetno neodgovorno upravlja finansijama Srbije. Praktično, građani Srbije kao da žive u Alan Fordu, u kome se otima od siromašnih da bi se davalo bogatima. Penzioneri podnose izuzetnu žrtvu godinama unazad, i to protivustavno. Oteta im je imovina, njihove penzije. I sad, da mi od toga imamo bolje zdravstvo i školstvo, ili da smo s tim podstakli nekakav privredni rast, pa i da kažemo da je ta žrtva možda dala neki rezultat. Međutim, mi subvencije u Srbiji, ova vlada ih koristi, ili da bi pokrila gubitak poslovanja nekih kompanija u koje se ona politički investirala, ili da bi otvorila jeftina radna mesta za velike inostrane korporacije u kojima će naši građani raditi za 20.000 dinara mesečno, od čega ni oni sami ne mogu da prežive, a kamoli da planiraju pravljenje i uvećanje neke svoje porodice. Osim ovog poslednjeg primera sa Air Srbijom, neodgovornost u upravljanju javnim finansijama možemo videti i iz nedavnog izveštaja o finansijskom poslovanju Narodne banke Srbije. Naime, ovaj izveštaj je očigledno čuvan u fioci, dok se Jorgovanka Tabaković u Narodnoj skupštini ne reizabere za još jedan mandat na mestu guvernera Narodne banke Srbije. Čim je vladajuća većina u Narodnoj skupštini postigla taj svoj cilj, iz fioke je izvađen izveštaj o poslovanju Narodne banke Srbije, iz koga se jasno vidi da je tokom 2017. godine Narodna banka Srbije poslovala sa gubitkom od 704 miliona evra. Ovo nije prvi put da Narodna banka Srbije ima gubitak. I 2013. kada je takođe na njenom čelu bila Jorgovanka Tabaković, imala je Narodna banka veliki gubitak. I ovo je još jedan primer neodgovornog ponašanja kada je reč o financijama. Ovo je par excellence primer partijskog upravljanja državom. Jer umesto da se postaramo, da se odgovorna vlast postara, da važne institucije u zemlji vode najsposobniji među nama i najstručniji, prioritet prilikom kadrovskih rešenja ovoj vlasti je partijska lojalnost i partijska podobnost, makar ona bila i nauštrb stručnosti koja je neophodna da ne bismo imali ovakve primere kao što su gubitak Air Srbije i kao što je to gubitak Narodne banke Srbije. Za trenutak da se vratim na Air Srbiju, pošto je juče javnost obaveštena da će menadžment Air Srbije ostati da tom kompanijom upravlja strateški Etihadov menadžment do kraja ove godine, a trebalo je da se 1. jula ove godine opredele ostaju li dugoročno ili odlaze. Vrlo je zbunjujuća situacija u kojoj se oni ne obavezuju na neki novi višegodišnji angažman, nego imamo samo kratkoročno obavezivanje do nove godine. Šta to za ovih 6 meseci oni mogu da urade, da Air Srbiju učine profitabilnom, nejasno je, ali sama naznaka da već za 6 meseci ponovo imamo situaciju u kojoj će taj menadžment verovatno otići, govori nam dovoljno o tome da i sam Etihad diže ruke od projekta Air Srbije, jer on sam nakon 5 godina poslovanja vidi da tu profitabilnosti i prilika za rast
nema. Da li ima nekih pitanja?